Ljubav Hristova dubinski menja čoveka. Jedan čovek, sećajući se starca Porfirija Atinskog, napisao je sledeće: kada sam ga upoznao, upoznao sam jednog potpuno drugačijeg Hrista. Taj čovek je, upoznavši starca Porfirija, prvi put zaista video Boga. Pre toga on je Boga zamišljao na sasvim drugačiji način. Onako kako su mu o Bogu govorili roditelji, stariji, veroučitelji. A starac Porfirije je tom čoveku pokazao jednog sasvim drugačijeg Hrista. Starac Porfirije mu je pokazao ljubav Hristovu, Hrista koji je ljubav. Bio sam nepokajani propalitet, pričao je kasnije taj čovek. A starac me je zagrlio. Bio sam rđav čovek, a on mi je rekao: ti si veoma dobar, dete moje. Kako je moguće protiviti se čoveku koji tebi, nepokajanoj bitangi, kaže da si dobar? Kada čovek čuje takve reči, da je ljubljeno čedo Božije, on gubi svaku želju da se samoopravdava i da se protivi. A čovjek se protivi zato što se boji. Upravo tako. Čovjek razmišlja u sebi: to ugrožava moj unutarnji mir, moju sreću, moje dostojanstvo, moju slobodu. Šta da radim? Branit ću se kako znam i umem. Ne priznajem ništa. Pravdam se za sve. No, ako takav čovjek sretne sveca, neće mu pasti na pamet da se brani, pravda i protivi. Oče, ja sam mnogo gori nego što ti misliš, ali što mi više govoriš da me voliš, tim više želim da ispovedim sve svoje grehe, smireno, bez trunke želje da se pravdam. Ljubav Hristova dubinski menja čoveka.